Kaži mi, šta je uopšte te nateralo da izađeš na ovaj protest? Pa prvo zbog toga, zbog toliko velikog procenta koji je osvojio, tehnički je nemoguće, a i ljudi su jako nezadovoljni, mi studenti smo jako nezadovoljni svim ovim što se dešava ovde. I zbog medija koji ništa ne izveštavaju skoro već 3 dana. Sada se borim za svoje unuke i za svoju decu. Isto je počelo medijskim mrakom i znamo kako se završilo. Dobio je čovek u jednu ruku šibicu, u drugu šmrk, pa ćemo mi da strepimo da li će da zapali šibicu, da li će posle da upotrebi šmrk. Hvala i istoku i zapadu koji podržavaju ovu diktaturu i ovaj medijski mrak, a mi možemo sami da rešimo ovo. Za razliku od penzionera nismo naseli na sve fore i sva obećanja, opet isto kao što je bilo i sad izašli smo čisto da se vidi, da ne bude sutra 250 stranih plaćenika izašlo, nego su izašli sve studenti. U javnosti se pričalo da je ovo protest studenata. Sada vidim da ima dosta i starijih, čak nekih baka i deka koji su se priključili. Oni su na prvo mesto, ali mi smo tu da podržimo mlade. Tako da, tu se vidjet ćemo kako će sad. Očekujete možda da protest postane i masovniji narednih dana? Da, očekujem, da. Očekujem da će biti... Da će se desiti nešto, vidjet ćemo.